Eto, tako se predstavlja Niš, a možda najveći i najlepši ambasadori grada Niša su turistički vodiči. Naime, u Nišu postoji 38 aktivnih licenciranih turističkih vodiča koji vode domaće i strane turiste kroz znamenitosti našeg grada. Međutim, tokom sezone praznika potražnja za vodičima se udvostručuje, misli se na 1. maj, Novu godinu, te se moraju angažovati i dodatni vodiči, nekada iz drugih gradova, što ne znači da nisu rodom iz Niša, jer oni znaju svoj posao bez obzira gde su, ali na njihov svetski dan su poručili da im nedostaju vodiči za ture na bugarskom i grčkom jeziku, iako u Niš sve češće sve više dolaze gosti baš iz tih zemalja. Fale još neki jezici, ali o tome kakav je to posao i zašto ih uopšte smatramo ambasadorima grada u kome rade, predsednik Udruženja turističkih vodiča Nenad Rok. Dobar dan i dobro nam došlo. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, rekoh 38 aktivnih licenciranih. Nedavno smo razgovarali, rekli ste mi da i postoji već 66. Jel to znači da 66 ljudi voli svoj posao, da su to ljudi koji imaju određeni stil života i da mora da vole grad za koji rade? Pa ja mislim, ja mislim da bi trebalo da svi vole grad gde žive i gde rade. Dobro, ali mislim, to je, da, da, u pa dobro, rad u drugim gradovima, da. Nisu svi vodiči sa licencom članovi udruženja. Ima vodiča koji su van udruženja, van svih udruženja, jednostavno žele da postoje samostalno i da se ne udružuju i da tako rade. Znači, niko nije sada nužno, nije nužno da, budete član udruženja, ali svakako da kroz rad udruženja dobijete neke benefite u smislu tom da brže prođu informacije do vas, da brže neko dođe do vašeg telefona, do vašeg kontakta. E sad, da li smo mi ambasadori najbolji? Pa verovatno jesmo. Pa jeste, da li, što da, pričate najlepše da, o gradu što možete. Da, da, da li volimo, sigurno nema tu greške, isto kao i svi. Jesu svi niški vodiči iz Niša? Uglavnom jesu. Ili žive i rade, uglavnom ne mora da budu ovde rođeni. Neko je negde došao sa strane, ali živi ovde već dosta dugo. Tako da, svi su odavde i da, na našoj listi je 60, eto, i nešto vodiča. Taj problem koji smo imali 2020. nas je prepolovio i čak i više nego nas je prepolovio. I onda sada od kraja pandemije se lagano to vraća. Pa ćemo vidjeti, sad čekamo novu generaciju licenciranih vodiča. Ima A kad kažemo licencirani turistički vodič, to znači da mora da prođe, to postoji sad posebna škola za to, ili može da se radi kao dodatni posao. Kako se postaje turistički vodič? Tako što se dobije licenca Ministarstva turizma i omladine. Ministarstvo turizma i omladine raspisuje konkurs svakog septembra. Krajem avgusta, početkom septembra, raspisuju konkurs gde kažu da se otvara konkurs za turistički vodiče i pratioce. To su dve kategorije neposrednih pružaoca usluga u turizmu, tako i zakon u turizmu prepoznaje. I nakon toga se organizuju prijemni ispiti. Prijemni ispiti se organizuju kroz polaganje stranog jezika koji vodič prijavljuje od ponuđenih stranih jezika koje te godine ministarstvo daje. I nakon... Ne mora da bude da postoji deo i za engleski jezik? Ne, ne, ne. Pa ja kažem sad, sve češće pričam budućim kolegama, izaberite, ako možete i ako znate, izaberite neki od drugih jezika, a ne engleski, jer Engleza ima najviše i ili oni da najviše radi. Ili engleski još neki jezik, da, tako da neki su me poslušali pre par godina pa su polagali na francuskom, neki su polagali na nemačkom, neko je polagao na makedonskom i tako dalje i tako dalje. Ali bitno da vi prijavite jedan jezik i onda imate polaganje tog jezika, posto ga idete na psihotest, odnosno razgovor sa psihologom, i nakon toga imate seriju od 6 ispita koje ćete polagati u periodu od oktobra do marta te godine i sledeće godine. I marta se završava poslednji taj teorijski deo i onda u aprilu, to je sada, znači vrlo brzo, će biti polaganje praktičnog dela ispita,
praktično... A to podrazumeva da se prijavi grad o kome biste pričali ili oni daju? Oni daju. Znači, ministarstvo, odnosno komisija koja vas ispita... Šta je ono što obavezno turistički vodič mora da zna? Tokom praktičnog dela, pa naše noćne more su... mislim, nisu noćne more, nego najstrašniji su delovi ispita koji su vezani za razvijene ikonostase u crkvama. A, dobro, jasno. Da. Dobro. Ali tu sad već se zna otprilike pa gde ne, se to najčešće su, ide. Daje se nekoliko itinerara, pa jedan bude. Znači, može da bude manastir Ravanica, može da bude Žiča, Studenica. Da se dešava da neko ne položi da mora deš, da desi, desi, desi. Pa dobro, ali ako neko postoje turistički vodič i ima šansu da radi u nekom kraju gde postoji tako nešto specifično, sigurno će proći to. Ali pa, to... Znate šta, znači sve je to individualna stvar. Koliko vi to volite, koliko želite, na kraju dođite dotle da uzmete tu licencu i ona vam samo, ona vam ne znači ništa u životu. Ona znači da ste vi legalno prepoznati od strane države da to možete da radite. Sada je dalje na vama. Šta ćete vi od sebe i svog ličnog iskustva uneti u priču sa turistima i koliko će ono što vi budete pričali biti zapamćeno u glavama onih koji vas slušaju. I da vas traže ponovo, jer najbitnija stvar je da vam se turisti vrate, a još bolje je kad kažu, a gde onaj vodič što nas je vodio prošli put? Jeste. Znači, to je najbolja stvar. I ja neka putovanja pamtim po tome. Pa vodiči mogu da vam zaista ulepšaju do maksimuma putovanja, Boga mi može da se desi suprotno. Ali to znači da može da bude kao dodatni posao. I obično su to ljudi koji jesu u turizmu ili su vlasnici turističkih manjih agencija, većih, ili rade nešto drugo slično u toj oblasti, pa budu i turistički vodiči, ali pravi turistički vodič je koji samo to radi. Razumete? Da, da. Od nas 30, koliko ste rekli, jedno trećina samo je isključivo živio tog posla. Tu sam ja. Znači, mi radimo samo to i ne radimo ništa drugo. Kako rešavamo naše probleme u smislu poreza, doprinosa, penzionog, socijalnog i svega ostalog što moramo da radimo, to je na nama. Kako ćemo to organizovati za sebe, to je na nama. Dve trećine mojih kolega rade to kao dodatni posao. Imaju neki stalni posao u školi, u nekom restoranu, u nekom hotelu, pri nekoj drugoj ustanovi, muzeju, fakultetu i oni su vikend vodiči uglavnom ili vodiči koji to rade za velike praznike, kao što ste rekli. Znači, tada se angažuje... Zato i postoji problem u Nišu. Da. Tako, evo, da. Mi sada imamo aerodrom, direktne letove, sve više turista. Po nekim statistikama se zadržavaju dva dana ako su u prolazu. Je li tako? I šta se može videti za dva dana i na kom jeziku u stvari najčešće se traži? Pa najčešće na engleskom. Najčešće na engleskom, mada s obzirom na to da ko su nam najčešće gosti, vrlo često se pita može na bugarskom da se radi. Ali mi nemamo. Pa nemamo, imamo jednu kolegu koji priča bugarski, znači on govori bugarski, u stvari dvojicu koji mogu da rade komotno na bugarskom, ostali pričaju srpski. I nije problem. Ne, ne, uopšte simpatično je, nije problem. Se ne ljute turisti. Ne, imaju čak... To je jako zanimljivo, znate, to... Ta jezička barijera ili u stvari spona između naroda je neverovatna i zaista narodi koji su bliski nama po jeziku, oni vole da čuju srpski jezik. I onda kažu, gle, slično. Da, vole da čuje srpski jezik, Bugari vole da čuju, naravno Makedonci, svi ostali iz bivše Jugoslavije apsolutno vole da čuju srpski jezik. Ja sam puno puta imao rečenicu što i mi volimo da čujemo da nije lijepo, nego je lepo. I onda tako da to je za njih egzotika. Mislim, to je ono... Dobro, ali ja sam recimo primijetila da Makedonci mlađi baš i ne znaju
srpski jezik. Recimo, ne mogu da govore, razumeju, a dok starije generacije i znaju. Da, ali vidite, i nama nije problem da razumemo njih kad budu pričali. Znači, oni pričaju... Pa dobro, sad ovo što vi, recimo, prezentujete, nije baš lako. Da, ali ako pričate isto kao za bugarski... Ako pričamo govorno, komunikacija, da, to nije problem, ali ako krenete lagano da objašnjavate stvari... Bez obzira na tajming, vreme, autobus, parking i sve ostalo, vi ćete objasniti to, vi ćete doći do suštine, nije to nikakav problem i razumeće vas ljudi. Jer ljudi su došli da vas slušaju i razumeće vas. I druga stvar je, vrlo brzo ljudi su takvi, svakome mozak treba mu malo vremena, navikne se na dikciju i na ton sagovornika i posle toga ide lako. Posle toga se već čuje. Ja to vidim kad odem negde... Kad sam ja vodič u autobusu i vodim grupu u inostranstvo i onda uzemo lokalnog vodiča, recimo u Firenci. I onda vidim ljude koji su u početku imaju gard prema lokalnom vodiču jer navikli su na moj ton, na moj govor, na moju dikciju. I onda dođe neko, ništa loše, ali dođe neko sa drugačijim... tonom, sa drugačijom dikcijom, sa drugačijim govorom, akcentima i svim ostalim. Dobro, to kod Grka se recimo naročito osjeća kada govore engleski jezik. Ali znate, to baš imaju taj onako prvih pet minuta, jao, mi ništa ne razumemo. U stvari razumeju, samo treba malo da... Iako ta osoba govori srpski, ali prosto, znate, srpski sa italijanskim naglaskom, tako to... Ili srpski sa grčkim. Ili srpski sa grčkim, da, tako da. Dobro. Rekli smo, rekoh na početku da fale, evo i vi ste potvrdili sada, vodiči koji govore bugarski, a fale i na grčkom, turskom, japanskom, kineskom. Da, imamo te, imamo probleme. Mislim, to su, rešavaju se te stvari. Imali smo mi dosta problema i sa nemačkim jezikom. Sada imamo dvoje kolege koji pričaju nemački jezik, imaju licence za nemački jezik. Znate šta smo radili? Radili smo dupli prevod. Mislim, nije meni bio problem da ja podelim svoju dnevnicu i svoje angažovanje sa profesorom nemačkog jezika. Vi govorite na engleskom i onda se... Na srpskom. I onda ona samo prevodi to što sam ja, jer postoje grupe koje prosto neće na engleskom ili nisu spremne za engleski. I onda je neophodno imati nekoga ko priča njihov jezik. Šta je najhitnije da imamo? Koga još? Pa ovi iz okruženja. Oni nam trebaju poprilično puno. To znači da bi ih odmah dobili posao? Pa treba. Za bugarski mislim da je to baš onako kao dobar dan. Dajte nam nekog na bugarskom. I treba nam i za grčki. Treba nam i za nemački još neko. Jel se traži recimo tura na turskom? Da, ali mnogo... Tur lidera, to je sada druga tema, ali ajde, mnogo tur lidera koji dolazi iz Turski govore srpski. I da spremni dolaze i vode svog vodiča u stvari. Da, imaju već vodiča tu i onda njima nekako lakše. I nažalost, znamo da rade bez lokalca i ista stvar je i za dobar deo kineskih turista, ali dobro. Dobro, o tom potom. Nema ih baš toliko. Povremeno ih vidimo. Polako, vratit će se. Kako vas unajmiti? Koliko često se dešava, recimo, da baš tokom vikenda bude neka slobodna grupa građana, da nije preko neke turističke agencije? Vi obično znate kada su termini, kada dolaze turisti i da možete da očekujete poziv. Ali ako je slobodna grupa građana, recimo prijatelji su se okupili i žele, ja znam recimo ako odem negde u inostranstvo i ako sam pored nekog lokaliteta koji obavezno mora da se poseti, uvek nam kažu nemojte ovo nego ovo. Jer vidimo freelancere, da ih tako nazovem, a i ovi koji su unemljeni recimo preko agencije koje sam putovala ili ako sada u današnje vreme svi slobodno putujemo sami, kupimo kartu, booking i tako. Preko Ryanaira i Wizz Air. Preko Ryanaira i Wizz Air. I Air Srbije. Da, i Air Srbije, da, manje više. Naši podaci stoje na sajtu Turističke organizacije grada Niša. U smislu podaci, kontakt podaci, udruženje. To su samo udruženje. Udruženje, da. I pošto
Tu je sajt nešto sad u nekom sređivanju. Sad bi trebalo da budu i svi kontakti svih vodiča sa telefonima i jezicima koji govore. Tako da to treba sad da se sredi, ali kontakt udruženja postoji. Grupa građana ako traži, oni obično kliknu na turističku organizaciju i dobiju informaciju da pozovu udruženje. Oni šalju mail ili zovu telefonom. Nama treba vodič sutra, to je obično za odmah. Nama treba vodič sutra, 2 sata, 3 sata. Šta možemo? To treba drugačije da se uredi? Kako je to u zemljama, u okruženju? Pa znate šta, vi ako imate, ako vam dolaze organizovane grupe turista preko tur operatora, odnosno turistička agencija, vas najme 6 meseci unapred. Ja imam datume već za septembar. I to je zakucano. Znači, nemate vi sad tu pomeranje. I onda može da se desi da kada je neki praznik ili nešto, da ne možete da izađete u susret svima. Da. To je u stvari problem. Da, to je problem. Pa, znači, vi, oni koji rade to ozbiljno, sa organizovanim grupama, to sam teo da kažem, oni vas zovu i do godinu dana unapred. Imam neki, pošto ja dosta radim sa britanskim i američkim turistima, oni bukiraju za 25. sada godinu. I vi sada datume za 25. godinu već imate. Dobro, ali to je kultura ponašanja turista. Pa da, tako da vi znate dosta unapred. E sad, ovo što ste me malo prepitali, to se desi na dnevnom nivou od aprila meseca svakog vikenda se desi. Da vam treba nešto za odmah. Da, recimo, neki je kongres, neki je sastanak, building team. Da, dajte, sad smo bili, ili bila svadba, pa sa mladoženjine strane došli ovde, i hoće da vide grad, ili su mladine. Tako da dođu ljudi, evo sad ja imam upit za VIP grupu iz Njujorka, koja bi došla u Niš jer su poreklom iz okoline Niša 4. generacija u Sjedinjenim Američkim Državama, pa bi sad došli da vide odakle su im koreni. Naravno, niko više ne priča srpski i onda traže vodiča na engleskom i traže smeštaju u centru grada, traže da odu do nekog sela, traže da kuvaju neku našu hranu, traže... Znači, žele pravi onaj... Da, imaju nekoliko svojih zahteva, ali to su takozvane custom-made ture. To su stvari koje... I to sve možete da organizujete. Može, nije nikakav problem. Jel postoji saradnja sa udruženjem nekih ugostiteljskih objekata, etno kuća, da kažem, ili selu? Po upitu i po zahtevu postoji. Niko neće da vam odbije saradnju ukoliko ima slobodnih kapaciteta. Apsolutno. Znači, niko nije željan da to odbije. Prosto ljudi, ako imaju slobodne kapacitete, u tom trenutku pričamo o ugostiteljima, pričamo o radionicama, pričamo o etnokućama, pričamo o svuda gde postoji slobodan kapacitet, svi će vam izaći u susret maksimalno svaki put kad mogu. Tako da to nije nikakav problem. Kažem, vi radite, odnosno vodiči rade po zahtevu klijenta. Zahtev klijenta je zahtev turističkog agenta, pojedinca, grupe ili neke druge firme. A dobro, to je sad od posle COVID-a i poslednjih godina, recimo inostranstvo, kao što sami idemo na putovanje, u smislu koristimo aplikacije, booking i sami, znači turistički vodič može da nam obezbedi i neke dodatne usluge. Može, jel tako? Može, da. Imate vi dosta svetskih portala gde vodiči rade i transfere, završavaju vam i neki usputni smeštaj. Se to dešava ovde? Da, rade rezervacije za restorane, daju preporuku za restorane. Sad vi ako dovodite mnogo ljudi u neki restoran, jel imate vajdu, da kažemo, toga? Ili tu postoji neka lojalnost prema nekima, odnosno da želite da pokažete pravo srce Niša? Da li se zna koje restorane i kafane biste odbili? To drugo. Lojalnost i pravo srce Niša, da. Inače, iskren da budem, vajdu finansijsku nemamo u Srbiji. Ono što je paradoks, to je da takvu vajdu finansijsku imamo u inostranstvu, gde su ljudi prepoznali trenutak da će, ako vam dovede neku grupu od 50 ljudi, da će da zaradi, i taj koji je došao, toj koji ih je doveo. Tako da, u Srbiji... Ili ako ste u nekom posebnom smeštaju,
recimo u inostranstvu, kada sam ja, obavezno piše ako svratite u ovaj restoran, imat ćete popust 15-20%. To imate ovde. Ima. To imate ovde, to hoteli i restorani obično sarađuju. Da, da, to je druga... Da, da, to imate. Grana. Da, da, to hoteli i restorani obično tako sarađuju, usmeravaju jedni drugi, ali to je legalna stvar, mislim. Naravno. Ne možete vi sad da ljudima zabranite da se na taj način... Mislim, koliko se tu pitaju neki stručnjaci gde bi trebalo da se odvede? Jer može da bude i interes tu. U tom smislu. Ja idem samo srcem. Srcem. Da, i idem... uvek na proverene varijante gde ljudi su prezadovoljni. Dobro, mi kao Nišlije tačno znamo gde bismo preporučili. I traže da ponovo idu tamo. Znate, kad neko traži ponovo da ide na isto mesto, to je to. To je to. Dobro. Kakvih sve turista ima? Evo, ja bih se zadržala na neke strane. Recimo, kakvi su bugarski, kakvi su grčki i recimo, kakvi su iz Sjedinjenih Američkih Država. Sad ste dali baš ono dijametralno suprotno. Da, da, pa da. Pa, ajde ovako. Ko je najzahtevniji? Evo ti kažete Britanci. Američki turisti. Američki. I britanski turisti. Ali znate kako? U smislu organizacije? U smislu, ne, znači... Poštovanja satnice? Apsolutno. Prvo, to iz naše vizure sad izgleda nerealno ovde, jer nama se još uvijek puši u zatvorenom prostoru. Američki turisti i britanski i ostalom iz zapadne Evrope, većine zemalja zapadne Evrope, ali Britanci u tome dominiraju i Amerikanci, oni nepojmljivo im je da se puši u restoranu. Pa dobro, ali znaju gde dolaze. Znaju gde dolaze i onda imamo nekad problem da nađemo nepušački. Da, da. To ima, postoji povremeno problem, naročito sa starijom populacijom, odnosno sa penzionerima, seniorima, koji ne žele ni da uđu u takav objekat. Ali zato balkanski narodi bez problema. Da, e sad, pitali ste mi za Bugare, znači oni dolaze zbog toga ovde. Između ostalog, da. Između ostalog, da. Između ostalog, i zbog blizine, ajde, nemoju. Da kupe dobro meso, da kupe dobro mleko i rakiju Dunju. Baš Dunju, nije Šljivovica. Dunju u Maksiju, da, da. Dunju u Maksiju ili na pijaci i da odnesu kući zato što nemojte da uđete u Evropsku uniju, nikad sve će vam uzeti. Aha. To je rečenica. Tako da, da, ali to je iskreno, evo sad iskreno kažem, to je naj... najčešća rečenica ljudi iz Sofije i Sofijske oblasti. Tako da, potpuno suprotni. Znači, vi, Amerikanci... A ko uredno sluša sve kada ih vodite? Tu moramo da delimo po starosnoj kategoriji. A, znači, to je suština. Znači, stariji ljudi su apsolutni slušalci, a opšti sluhisti. I paze sve što ste izgovorili. I postoji interakcija, ali tako, i komunikacija. I uvek potpitanje, da. Mlađe populacije su Instagram turisti, uglavnom. Fototuristi. Znači, morate da im obezbedite vreme da se slikaju. Pa imate, zaista imate, ali stvarno imam sada sve više i više. Samo s telefona mi pokaže i kaže, hoću tu da idem. To je to. I samo to. Sad, koja je priča, da li je priča, koliko je daleko, kako da dođem do tamo? Ništa. Samo hoću tamo da dođem. Da bi se slikali. Kraj priče. I koja su najzanimljivija mesta? Mi znamo, nedavno je objavio neki portal gde se najčešće slikaju svuda u svetu. Između ostalog, mislim da se pojavila i Sićevačka klisura. Pojavila se Sićevačka klisura, da. Pojavio se Vidikovac u Sićevačkoj klisuri. To se pojavilo, pojavile su se tri pesnice. Na Instagramu vrlo popularne. Tri pesnice sa raznim dodacima, filterima i svim osnovim stvarima. Pojavila se tvrđava, Stambul kape se uvek pojavljaju, mislim. Dobro, to je uvek bilo, da. Stvar. Čele kula mi se nešto baš i ne pojavljaju, ali to je logično, mislim. Dobro, morbidno je. Da, nije. Pa sad, nekako ljudi sad na Instagram... Nije baš to za online. Instagram je pink, razumete? Znači, on je pink, on je ružičast. Ružičast život, da. I to je lagano, sve i sve je lepo. Oni koji više preferiraju Twitter, oni su za čele kulu i za realnost. Ali njih nema toliko često, više ima ovih koji vole. To su zanimljiva zapažanja koja mogu da se iskoriste nekada za neke grupe. Verujte, posle korone sada je to tako podeljeno po turistima. Ova godina Svetski dan vodiča je posvećena zelenom turizmu, zato što ljudi žele da budu u prirodi. I kada bi došli u Niš, a nemaju vremena da obilaze
recimo Sićevačku klisoru i sve to, vi ćete ih odvesti u Tvrđavu, je li tako? Mm-hmm. I kako pristupate recimo mlađoj populaciji? Evo čuli smo, ajde stranci Instagram i to, ali ako je baš mlađa populacija, kako recimo pričate o Medijani? Koliko uopšte traje tura u Medijani? U Medijani možda traje od 45 minuta do 2 sata. To je po zahtevu, je li tako? Zavisi, da. 45 minuta je minimum, gde vi od izlaska iz autobusa ili automobila na parkingu do dolaska i povratka nazad na parking 45 minuta. To znači da ste realno, efektivno 30 i nešto minuta u priči i objašnjavanju onoga što se desilo na Medijani. Medijana je zahtevna, u isto vreme i lagana, zato što vi imate zaista da se vidi, znači u svo dužno poštovanje svim arheološkim objektima drugim u Srbiji, na Medijani u Nišu se vide divni mozaici iz 4. veka. Vide, vidljivi su i to je najlepši deo. I sad kako se pristupa, pa znate, ide se na ono, vi morate da tu priču prilagodite uzrastu koji je ispred vas. Ako vi pričate baš na maloj populaciji, vi morate idete na careve, na lepe carske uniforme, svi slušaju cara, on mora dobro, da se sluša. Dobro, ali to zavisi od turističkog vodiča, da. To licenca ne garantuje. Znate koju boju nosi car? Zašto je ta boja? Koju je nosio? Purpurna. Purpurna? Da. Mm-hmm. Isključivo purpurna. Pa da, to je kraljevska, da. Da, carska. Tako da mora da se objasne te stvari, mora da se to dovede do uva onoga koji vas sluša, da bi se on setio priče vas i da bi preno dalje. Jer... Ko je vaš adut osim toga što pričate recimo da o bojama koje je car Stanti nosi? Pa podno grejanje. Podno grejanje. Pa ja nemam podno grejanje u kući. A on, car Konstantin nije imao. Oni su imali u 4. veku. Mm-hmm. Zidno grejanje, vila sa oktagonom na gradskom polju. Zidno grejanje, podno grejanje. Kombinacija. I to je nešto što ističete pa kad kao... Pa gde vi imate zidno podno grejanje i kad ga imate? Ko ima u kući zidno? Pa eto, imali smo u 4. veku i to pa baš. To vam pričam. Znači, vi imate, vi morate da izvučete najzanimljiviju stvar i da je predstavite da je ona takva jede. Kao ono, kao miljokazi koji su se pravili ispred rimskih kuća. Eno, imamo utvrđivi miljokaze. Znači, vi objasnite ljudima. A kako reaguju ljudima? Turisti, recimo, oni koji prvi put vide Ćelekulu? Da li je bilo neprijatnosti, evo, pitaću sa turskim turistima nekada? Ne, nikad. Nikada? Ne, nikad. Svesni su? Ne. Ne, ne, prosto ne. Jedino što me jednom, nije jednom, imao sam više puta to pitanje, da li su, to je pitanje koje je u stvari bilo jedino pitanje, da li su vojnici čije su glave uzidane u Ćelekulu bili živi kad su im glave sečene? Mm-hmm. To je jedino pitanje. To znači da su dobili takve informacije, da su počeli da razmišljaju o tome? Pa ja mislim da su oni novi moderne generacije, moderne turske, Ataturkove, da su oni pomalo odnose teret tog jermenskog pokolja. I pitanje je logično, jer ako jesu bili živi, onda to je genocid. A oni su poginuli u bici, pa su im posle sečene glave. To je onda druga priča za njih. Jel povezujete Čegar? Jel imaju vremena da odu? Ako moraju da biraju između Čegraniške tvrđave i pretpostavljam da, da su najčešće ture za dva dana, da se ide Medijana, Ćelekula... Medijana, Ćelekula, Logor i Čegar, da. To je to. Da, i tvrđava, naravno. Dobro, naravno. Čegar... Sve zavisi od slobodnog vremena. Uh-huh. Sve zavisi od slobodnog vremena. Ako ima dovoljno vremena, ode se na Čegar. Iako je lepo vreme. Iako je lepo vreme, ode se na Čegar. Zašto da ne? Jer je predivno mesto. Mislim, sada mesto koje je zaista divno sa divnom prirodom i divnom okolinom i vi odatle krenete priču. Jer vi morate, mislim, prosto kad su srpsko-hrvatski jezici naroda i narodnosti i naravno svi oni koji nas razumeju ostali, vi priču onda produbljujete i sa Grcima, jer svi mi delimo taj deo istorije zajednički. Da, da. I vi morate da krenete od Seče knezova, da morate da krenete od onoga što se dešavalo krajem 18. veka, da bi objasnili zašto je počeo srpski ustanak i kako se kasnije razvio srpski ustanak do te kobne 1809. godine. A što se tiče tvrđave, šta izdvajate kao najzanimljivije tamo turistima? Antičko kupatilo. To je to. Mm-hmm. Zato što
onda tek shvate koliko je stara tvrđava. Jer ova tvrđava je stara 3 veka, ova koju vidimo. Da, da, da. Ali iskupljena. 301 godina, tačnije. Da, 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 pošto je 2024. Da, ovaj, ali kad stanete odmah na ulazu, ispored Beogradske kape, vi imate Hama. Stara kupatna. Ne, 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 ispred još prema spomeniku Slobodiocima grada, da, da. Imate iskupine antičkih termi. I onda tek tad turisti shvate gde stoje. Stoje na jednom sloju, višeslojnoj istoriji grada, koji se ceo razvio na desnoj strani reke Nišave, na Ise, i koji je tek kasnije dobio levu stranu, ovaj, a koji u stvari je sve vreme bio tu gde je tvrđava sada i gde je tvrđava bila ranije. Šta je ono što ste primetili, pošto dosta dugo radite ovaj posao, što možda nedostaje gradu Nišu? Znamo da je jedno vreme bio panoramski autobus, to je bila atrakcija i za same građane i za sve u okolini. Svi su želeli da vide nekad grad iz nekog drugog ugla. Mi imamo dosta turista, ne kao neki drugi gradovi u Evropi, naravno, ali je li to možda ili nešto drugo? Pa, ne znam šta se desilo. To, molim vas, adresirajte to pitanje na... Ne, pitam vas kao turističkog vodiča, šta mislite da bi bilo dobro pa još da se uvede? Da, gradski autobus... Ne mora da bude autobus. Taj autobus nam je bio odličan. Šta se desilo s njim, ne znam. Dobro, to je druga tema, ali mislite da bi trebalo, recimo, jedan autobus? Da li će ga biti ponovo, ne znam. Zato što može brže da se stigne. Da, pa i... To je drugačiji koncept razgledanja grada. Tada može i u građevinama. Da, jer vi imate audio vodiča unutra, pritisnete broj, dobijete jezik, stavite slušalicu i gledate. To što prolazite, to vam priča vodič, odnosno vaša slušalica vam to izgovara. I vi dobijete informacije na licu mesta. Šta nam fali? Fali nam, bolje nam infotable trebaju. I trebaju nam table, mislim, nama je ćirilično pismo zvanično, a alfabet, odnosno azbuka naša ćirilična, je zvanična i treba nam dobar prevod na engleski. Znači, treba nam dvojezična tabla ćirilično engleska. Mislite konkretno? Za nazive, za arheološki park Medijana, za Ćelekulu, za muzej, za logor, za tvrđavu, za sve treba nam... Tamo da ima QR kodova, to je dvojezično. Da, ali uzmite, imajte na umu da stranci nemaju internet. Tako da nama treba na licu mesta... Ili po gradu da ima svuda internet. Ćirilična i... prevod na engleski. Vi imate u Beogradu, u centralnim gradskim zonama, ne znam da li ste to primetili, vi imate natpise ulica na ćirilici, pa onda na latinici ispod. Jeste. Jer ne zato što mi sad hoćemo da se pokažemo da imamo dva pisma. Ne, nego prosto stranac koji ima ispod sebe mapu, ne zna da čita ćirilicu. Dobro, ali GPS ima na svakom jeziku. Da, ali to mora da shvate ljudi. Znači, to je za njih špansko selo. To je naše bogatstvo. Dobro, tako mi reagujemo u arapskim zemljama. Da, to je naše bogatstvo koje samo mi imamo. Isto kao Grci, oni imaju na grčkom alfabetu, imaju na engleskom. Znači, morate da imate to da bi vam se lakše stranac kretao kroz grad. Tako je. To. E sad... Standardne boljke su toaleti, javni parking prostori za autobuse i to. To je nešto što će se tek razvijati da se radi na tome. Evo, uređuje se tvrđava i okolo i to, tako da će biti dodatno. Da, to su stvari koje, onako, nadam se da će se u hodu rešiti. I evo sad za kraj samo da podsjetimo. Možda smo zainteresovali pre svega mlađu populaciju i nastavnike u nedelju besplatna tura, je li tako? Gde će biti? Tako je. Verovatno Medijana. U prevodu nećete platiti ulaz u Medijanu. Da, pa ne. Mi zaista imamo odličnu saradnju sa Niškim narodnim muzejem i sa turističkom organizacijom grada Niša, jer bez njih i naravno bez naših partnera... Koliko vodiča će biti? To bit će svi koji budu mogli da stanu autobus. Znači, sve kolege koji su... Znači, jedan autobus pričam ili dva? Ne, tri. Tri, da. Sve kolege koje tog dana budu slobodne će doći.
Pa ako ništa drugo, makar da mašu svima ostalima sa Polska. Ne, idite da. Tamo, idite. Tako da, ovaj, Medijana, Arheološki park Medijana, Čelekula, koncentracioni logor i Tvrđava, to su četiri. Kako se prijavljali, samo se dolazi ili... Znate kako, mi smo ove godine uradili drugačiji taj pristup besplatnom razgledanju grada, odlučili smo da to poklonimo srednjoškolcima i studentima. I to onim srednjoškolcima koji se školuju da postanu turistički tehničari. Ono dva odeljenja istorijsko-geografska u dve škole. Zatim studentima sa Niškog univerziteta, Prirodno-matematičkog fakulteta, turizmolozi budući i univerziteta Singidunum, takođe ljudi koji studiraju turizam. Dobro, znači bit će jedno stotinak minimum. To, da. I naravno, ne smem da zaboravim, jer njih smo prvo pomenuli, to su đaci Niške bogoslovije. To su deca koja su većinom, 90% nisu iz Niša i koja gore uči i rade vredno 5 godina je ta srednja škola. I da im poklonite tako nešto. Da, tako da su oni sa oduševljenjem. To 10 sati kreće, je li tako? To oni znaju sve? Pa da, oni sve to znaju, to kreću 10 sati s tim što eto... Ali ako se neko nađe, recimo u Niškoj Tvrđavi u trenutku kad govorite toj deci, može da priđe da čuje? Da, može da priđe da čuje, nikakav problem. Dva autobusa će krenuti u 10, baš autobus koji će da vozi decu iz Bogoslovije će krenuti oko podne, odnosno malo pre podneva, jer oni imaju obaveze nedeljom ujutru. I kad budu završili sve obaveze, onda će krenuti u razgledanje. Dobro, želim vam lep dan i lepo vreme. Ja se nadam, da, gledam sve vreme prognozu, nadam se da će da bude sve kako treba. Dobro, pa se vidimo u nedelju i napravit ćemo izveštaj o tome. Hvala. Hvala još jednom. U nastavku reklame.